Dobro jutro ljudovi, dobro jutro kroz novi objektiv, to jest novu kameru. Ko što ste mogli vidjeti na mom Insta storiju, kupila sam novu kameru jučer. Užasno sam sretna, užasno sam zadovoljna i ovo je prvi vlog koji ćete vidjeti s tom kamerom. Ja sam upravo sjela u auto, idem doma, bila sam na cugi sa ekipom i svaki od njih je uzeo kameru i morao pogledat kako ona funkcionira, iako se realno niko od njih ne kuži u foto opremu. Svaki ju je testirao i snimio mali video, tako da pustit ću sad te videe da im se bar vi smijete. Aha, kužim kaj ćeš ti. Da ne moraš se spustit dolje. Da, ne moraš se ravnat po ekranu, ravnat se pa leći. Aha, pa. Okay. Ovo može blizu. Poštovane dame i gospodo, danas isprobavamo Matejin novi Canon G7X. To vam je najjači model od Canona za onaj vlog neki vlog. Tako da, molim vas, preporučujemo svima taj aparat. Nemojte kupiti slučajno nikom. Canon, samo Canon. Evo, potvrdit će vam i ovi tamo su govornici. Jel se slažete, Mateja? A vi, gospod Sinča, evo, svi number one. A ovo vam je reklama odmah usputno za moju firmu. Da, slušajte i pratite nas na Mašinko.hr. Bilo mi drago. Lijepi pozdrav, žili. Okej, nadam se da ste se nasmijali isto ko ja, presmiješno je. Ja bi sad trebala krenut doma, a pošto ako gledam gore, to je zato što kamera ima zaslon s gornje strane, a ne s desne kak sam inače imala. Tako da je to malo zeznuto jer ovaj utor koji tu imam u autu, uvijek mi je kamera lijepo sjela u njega, ne znam kako će stajat s ovim, pa ajmo probat, zato da, realno smeta, nema šanse. Znači mogu snimat, ali sa spuštenim zaslonom, jer ovak ne može stajat nikak. Imam tu jedan stalak, ne znam koliko možete vidjeti, to je za GoPro. A ne znam kako da ovu kameru fiksiram, treba mi onaj čavlić i još nešto. Tako da probat ću skombinirat, barem da nekak na, ne može, na ovom dijelu stoji. Jer realno ovak ne mogu vozit, kamera će padat i onda imamo sranje. Ok, evo koristim retrovizor da vam pokažem. Ovo je Canon G7X Mark II. Fotić, to jest kamera. Prvi put je ovo moj susret s Canon opremom. Uvijek sam koristila Nikon. Međutim, Nikon trenutno nije imao niti jedan dobar kameru, to jest fotić za vloganje, tako da imam ovaj, za sad sam zadovoljna, snimke su puno čišće, pogotovo u mraku, vidjet ćete danas na večer kad ću snimat, koliko će biti kvalitetnije osvjetljenje i sve, tako da, to je to, da ne sjedim u autu, bez veze, idem doma pa se čujemo kasnije. Žao mi je što ovih dana neću moći dok ne nabavim stalak vlogat iz auta, jer znam da svi volite te vlog snimke iz auta, ali eto, dok se ne snađemo i ovo će poslužiti. Lili, šta se treseš? Šta se treseš? Ha? Šta je bilo, jesam ti falila? Lezi i čuvaj svoju igračkicu, da. Mišu, a kaj se treseš tak? Beva šta? Šta je bilo, ti zima? Ču palit grijalicu. Oću palit grijalicu. Ha? Ha, djevala? Prestani se oblizivati, te noge držati u zraku. Lili. Dobro, vidiš, vratila sam se. Vratila sam se. Šta je lijepo mu? Šta je? Da, malo guzicu. Zaš mi se smiješ? Imaš novi fotić, ne znaš ga koristiti. Zašto mi se smiješ? Imaš novi fotić, a ne znaš ga koristiti. Kako ne bi znala koristiti? Nisi se dobro počešljala. Jesam. Šta je tebi s frizurom? Šta hoćeš s frizurom? Super frizur.
Dobro, zašto mi se smiješ cijelo vrijeme i rugaš od kad sam sjela u auto? Zato što imaš dvije različite čarape. Nema. Iste su ove dvije sive. Ha, Daniel. Di sad, piću kuvaš. Krivo. Zihre. Kak se glup krivo. Kretan. Kam idemo, Danči? Ne znam. Pa vidim da ne znaš, da. Kud se dođe ovim putem uopće? Ne. Je li ima nešto što znaš? Ne. Znam da imam retardiranu Mateo. Gloš. Wow. Kako je dobro slika. To nove fotić? Da. Je ti bolje nego onaj stari? Da. Ćeš prodat stari, poklonit nekom stari. Ha? Tebe. Neću. Završila avantura u Markuševcu, idemo kući spavat. Ja sam dobio šipak. Kako to zvuči, dobio sam šipak. Uglavnom ovdje je tak mirno i tu je zrak toliko čist sve i nema smoga kao u glupom Zagrebu i čak na mobitelu ko lokaciju baca, da smo rekli, Krapinsku županiju, tak da fakat smo predaleko i malo ti je vruće u autu, Daniela. Uglavnom, ja i Daniel smo gledali neke stare slike, to jest blog postove na mom blogu i dobili super ideju. Smijali smo se kako sam se prije oblačila, kakve su slike bile i kako Daniel nije znao mene uslikat. Ja te nisam znao. Da. I stoji se. Sjetili smo se ideje za video da komentiram zajedno s njim moje stare slike, brijem da bi to fakat bilo smiješno. Jak bi vi to htjeli gledat, recite, ali brijem da bi baš bilo dobro. Šta ti kažeš, Daniel? Super bi bilo. Šta? Jedino što je isto na tim slikama je veličina tvoje glave. Haha, i dalje pored glavom. Sad je rekao, ja nešto šutim i razmišljam, on kaže šta se događa u toj tvoj glavi. Kaže, toliko tog se događa, mogla bi se igrat utakmica i pune tribine zbog veličine glave. Kret. Stigli smo pred City, kam idemo? Pit, napit se, drogirat. Pit, napit se, drogirat, to je plan za subotu na večer. Krasno. Brijem da idemo u kino, opet, a šta si mislio gledat? Ha? Ne? Šta si mislio gledat? Gledat ćemo Snowman. Ne, Mother. Snowman. Mother. Te ženske filmove gledaj sama. Kaj? Te ženske filmove gledaj sama. Ne, Mother, to nije ženski film, by the way. Nećeš moći spavat. Šta? Nećeš moći spavat. Oću, nisam ja babes. Ipak smo odlučili, idemo gledat, šta idemo gledat? Snowman. Snowman, to predvladala je Danielova želja. Ne. Daj, sve ćeš pojest prije filma i jem. Nisam baš slana. Ti trebaš nositi solenku sa sobom gdje god ideš gledat. Kaže se soljenku. Solenku. Soljenku. Kako soljenku? Soljenku. Daj stani, Bog. Ja nam htio da gledamo Madu. A gledat ćeš drugi put? Neću, više me ne želim. Zašto? Prošli put sam imala bolje put. Misliš, bilo ih je više? Bilo su u halloweenskoj kanti. Ko ti je to kupio? Na to već. Ako film bude glup, upucat ću se. Ti si
preporučila? Nisam ga ja preporučila. Ubiću Daniela, ako film bude glup i ubiću sebe. Šteta potrošene subote na večer. Film je bio super, Matej nije bio dobar zato što nije skužila o čem se radi, njoj je bio zgodan glumac, sad ide doma googlat o čem se radilo u filmu. Ne. Bio je zgodan glumac i bio je okay film, ali bilo preočito ko je ubojica i to mi se ne sviđa. Pre nerealno, opet super heroj, spasio sve. Ne. Njoj nijedan film koji ima razuman kraj nije dobar. I tako će uvijek ostati. Samo one koje ne razumije, to je ono što je njoj super. Kaže on, svi filmovi koje moram googlat poslije, da su mi dobri, a ne ovi koji imaju normalan završetak. Ja mu kažem, googlat ću ja i nakon ovog filma. Ali slike glumca. By the way, ova kamera je zakon. Vani je mrkli mrak, a izgledamo... A izgledamo pre dobro, tako. Sad ću popizit zato što sam spustio kameru dolje. Ne. Uglavnom, to bi bilo sve za današnji vlog. Vidimo se sutra. Ćao!